Bojana, danas se nalazimo u Čeneju, u jednom od najsavremenijih zasada. U pitanju je trešnja koja je sada u fazi cvetanja. Pričat ćemo o novim tehnologijama. Koja je neka glavna odlika, glavna karakteristika ovih novih tehnologija u voćarstvu? Kada pričamo o trešnji, nove tehnologije podrazumevaju, pre svega kao što vidite, mnogo intenzivniji zasad. To pre svega dozvoljava druga podloga, odnosno korenov sistem koji se zove Gizela 5 ili Gizela 6 koje sad imamo u voćnjaku, koje su slabo bujne i koje, sem što dozvoljavaju ovako gust zasad gde imamo 1,5 m razmak između biljaka u standardu, idemo i na 0,9 metara između biljaka, 3,8 metara između redova, odnosno oko 1750 biljaka po hektaru u nekom standardu. Ove podloge, sem što dozvoljavaju tako gustu sadnju, gde vidite da imamo sve biljka do biljke, odnosno nemamo ogromne i bujne krošnje, nego idemo na drugi oblik rezidbe, koji ovo sve može da proprati. One zahtevaju oslonac, znači moramo da imamo stubove, moramo da imamo žicu i što je jako važno, tako reći, najvažnije, moramo da imamo kap po kap. Ništa bez vode. Ništa bez vode, tako je. To je svaki savremeni voćnjak sada tako radi, više se ne podižu voćnjaci da se zavisi od neba i od klime koja je trenutno poremećena, o čemu ćemo malo više i pričati. Tako da mora da ide voda, a poželjna je apsolutno i protivgradna mreža. To su neki osnovni sistemi zaštite u koje sada ozbiljni voćari i proizvođači ulaze. Ovo proleće je bilo puno izazova, bilo je niskih temperatura, izmrzavanja, vetra, čime je bila onemogućena zaštita ovih biljaka. Kakvo je sada trenutno stanje u voćnjaku? Nije neko zahvalno pitanje. Stanje nije sjajno, nevezano za ovaj voćnjak. To je generalna slika manje više u Srbiji. Mogla bih se pre svega koncentrisati na Bačku, Banat i neke delove Srbije, odnosno na neke niže nadmorske visine. Oni svi koji su na Fruškoj gori i na nekim optimalnijim nadmorskim visinama, recimo da imaju manje problema sada. Ono što je nas ovde zahvatilo i što je ogroman problem na koji maltene ispostavlja se nema rešenja, jeste taj mraz koji je bio kraj marta. Tačnije, 3 noći su bile mraz jedna za drugom, ali 27. na 28. mart je bio ključni, zato što i pored prognoze koja je govorila će biti recimo do -1 ili -2, temperature su išle do -5 i mraz je trajao punih 7 sati. Znači od 10-11 uveče do 7 ujutru smo mi bili u minusu. To su sve vrlo egzaktni podaci koje imamo i o kojima i možemo da pričamo sa sigurnošću, zato što imamo meteorološku stanicu koju smo postavili u voćnjak i koja nam puno znači u smislu preduzimanja nekih mera borbe i gde smo stvarno pokušali, gde je proizvođač pokušao da uradi sve što je bilo u njegovoj moći, gde je koristio mašine protiv mraza koje rade na bazi plina i gde su se vozili celu noć bukvalno kroz voćnjak i pokušali da zaštite, ali očigledno da generalne vremenske prilike koje su bile u martu i gde imamo to latentno, odnosno uslovno mirovanje biljke koje zavisi samo od temperature u martu, a u martu imamo temperature koje prelaze početkom marta, koje prelaze 20 stepeni u većem broju dana, gde su mi 22., 3., 4. mart svi bili u kratkim rukavima, gde smo imali temperaturu 23 stepena 24. marta, mi posle 3 dana ulazimo u minus koji ide -3, -4, -4, -4,5 do -5 koji traje satima. Tako da je biljka bila već apsolutno inicirana i krenula je, bila je maltene već u fazi pred cvetanje, neki pojedini cvetovi su bili otvoreni, ali nevezano ovo ostalo su bili skroz nabrali pupoljci koji su se spremali da se otvore i gde ih je mraz tako sasekao da imamo sada, već se sutradan moglo vidjeti, ali i sada ovde možemo vidjeti, nažalost, da svi ovi lepi cvetovi koji ovako izgledaju, dosta njih su sa praznim unutrašnjošću, odnosno sa smrznutim tučkom. Možemo da pogledamo kako to izgleda? Možemo. Najlakši način da se proveri jeste da se pogleda unutrašnjost. Ovde sada konkretno, ne znam da li da ga otvoram kad je lep zelen, evo, ovo vam je živ tučak zelen, tu će biti plod, a ovo vam je ovde smo pogledali, ovo je smrznut tučak koji je skroz nekrotirao i gde neće biti ploda. Identična situacija je ovde, znači opet imamo crni tučak i tako. Ovde opet imamo zelen,
Ovde isto imamo zelen, to se sad vidi unutrašnje, neću opet da ga otkidam, a ovde je crn. Dakle, eto, otvorila sam 6 cvetova, 3 su bila zelena, 3 su crna. Već šteta koja je preko 50% je ogromna šteta za ovakav voćnjak. Kada ove biljke stupaju u punu rodnost? Karakteristično isto za nove tehnologije za ovaj voćnjak, što nisam spomenula, što je jako važno, jedan od ključnih momenta jeste rano stupanje u rod, što se dešava već u drugoj godini zasada. To jeste simboličan rod, ali opet je jako velika razlika u odnosu na neke stare tehnologije, do punog stupanja u red u 5. godini rodnosti, što je 6. godina samog voćnjaka. Ako gledamo da je godina sadnje njena prva godina, u njenoj 6. godini, odnosno 5. godini roda, ona ulazi u pun rod koji doseže 15 do 20 tona po hektaru. To je neki optimum iznad čega ni ne težimo, odnosno 10 do 12 kg po stablu, zato što ono što isto karakteriše ove trešnje i čime se odlikuje ove nove tehnologije jeste ono što tržište sada traže, to je ekstra prva klasa, odnosno plod ekstra kvaliteta gde je promer 26 mm i preko, do 32 do 34 smo imali plodove, sorte koje su same po sebi otporne na pucanje, tako da ni tu nemamo problem, zato što često sa krupnoćom hoće da dođe i pucanje, pogotovo kada je kišno vreme. Prošle godine smo imali kišne dane u vreme pred berbu i u berbi i nije bilo uopšte pucanja plodova. Mi ćemo doći na berbu, naši gledalci će imati priliku da se uvere u krupnoću ovih trešanja, to su te krupnoplodne trešnje, sorte Cordia ferovije regina. Koje su neke cene koje mogu ove trešnje da postignu i da naglasimo da su sve opredeljene uglavnom za izvoz? Tako je. One jesu opredeljene za izvoz i s tim u vezi i radimo i na sertifikaciji ove proizvodnje, odnosno dobijanju sertifikata Global GAP. Konkretno ovaj proizvođač već ima taj sertifikat. Ono što evropsko tržište traži je upravo to i bez toga se otprilike ni ne može ići ni na kakve pregovore ili bilo šta slično dogovaranja. Sa tim sertifikatom i na zapadno tržište kome i težimo, a gde ima prostora, gde ima zapravo zainteresovanih, cena iznosi za prvu klasu grubo oko 2,5 evra. Ako bih mogla da se ogradim, recimo da je između 2 i 2,5 evra cena koja je apsolutno realna i koju ljudi i očekuju da će dobiti. Još jedan od izazova u fazi cvetanja jeste i najezda rutave bube. Kako se borite sa tim problemom? Borimo se konstantno. Ja se nadam uspešno. U suštini, rutava buba je napravila i pravi velike štete ove godine. Ona je, tako reći, ostala delimično bez jednog dela hrane što se tiče uljane repice, koja prošle godine nije baš uspela. Dosta je bilo zaorano, tako da se isti taj broj rutave bube smanjio na manju površinu, smanjio na ovu jednu površinu koju imamo voćnjaka, tako da borimo se onako kako možemo. Insekticide ne koristimo zato što imamo jako puno pčela koje smo takođe i doneli da bismo učinili što više za oplodnju, što više olakšali ovu fazu koja je najveći stres, tako reći, za biljku. Koliko košnica ima? Imamo 4 košnice po hektaru se stavlja. Tako da ono što rutava buba radi jeste da jede cvet, ona ga proždire, a ono što možemo da radimo jeste da postavljamo klopke i zamke. Jedna od ovih jesu ove posude, odnosno čaše koje mogu da budu bele, plave ili žute boje, koje se stavljaju i na ogradu i stavljaju se pre svega u krajnje redove voćnjaka koje njima služe kao mamac zato što one vole da dođu, privlače ih pre svega boja, a potom i ukus. Ovde konkretno je step soka, ali može i nešto sa ukusom anisa ili fairy deterđent ili tako nešto. Vratila bih se još malo na ove meteorološke stanice. U kojoj meri vam olakšavaju posao? Nedavno je bio jak vetar koji je opet onemogućavao rad u voćnjaku. Koliko unapred znate da se pripremite za određene vremenske nepogode?
Meteorološke stanice nam jako puno znače. Mislim da to svako ko je ozbiljniji proizvođač koji ima neku veću površinu bi trebalo da posjeduje zato što može jako puno da mu pomogne čak i u štedi u samoj proizvodnji. One ne rade na principu prognoze, ali sve što se trenutno dešava u samom zasadu one beleže na nivou svakog sata. To se prenosi direktno na kompjuter gde možemo da vidimo ili preko aplikacije na telefonu. S tim u vezi mi možemo kada su padavine da vidimo koliko dugo je trajalo vlaženje lista i da li je potrebno da se radi zaštita konkretno sada protiv monilije ili ne. Onda možemo da vidimo kada je temperatura ušla u minus i kada paliti uopšte mašine i započinjati borbu protiv mraza, što smo takođe imali iskustva i radili ove godine. I takođe meri nam brzinu vetra, tako da možemo da kažemo da su od 2. do 6. aprila, znači pre svega 5-6 dana, je brzina vetra bila konstantna svaki dan između 18 i 30 km na sat. To su takođe jedni od značajnijih faktora koji se smatraju negativnim i nepovoljnim u samom cvetanju i u smislu oprašivanja zato što isušuju žig tučka. Sada je još uvek rano da govorimo o rodu, to ćemo vidjeti kada bude krenula berba, ali šta mislite u ovom trenutku koliko je neki potencijalni rod smanjen zbog izmrzavanja cvetova? Da, kažem, nezahvalno je to još reći. U suštini kad se završi cvetanje ćemo imati najtačnije podatke i kada vidimo zapravo koji plodići su ostali. Mislim da je šteta sigurno na nivou 50% ili više. Znači, ogromna šteta za ovakav voćnjak i ovakav potencijal.